da kažem, Teodora Balzak, koja za ne znam kakvu vrstu zadatka je izdala i Bukilića i mene, tako da okay, to je to. Hvala, brate Šane, odlično opažanje. Ja bih volao da čujem mišljenje Stefani. Dobar dan svima. Na prvom mestu je po meni Milena. Malo vremena za Stefani i pažnje. Na prvom mestu je po meni Milena, to je najbolje objasnio Marko Đedović kada je rekao da je izdajom mozgatila. Izdajom, na drugom mestu mi je Vivijen u odnosu sa Slobom. I na trećem mestu mi je Luka, odnosu sam. Hvala. Okay. Mićo. Volim te, srce. Kasnije, ja znam. Dobro, ajde, okej. Okay. Ajde, ko je tu među vašim redovima još da nije bio? Vivijen, izvolite Vivijen. Evo ovako, dobar dan, pozdrav za moju sestru koju sam zaboravila pre 3 dana da čestitam rođendan. Srećan rođendan. To mogu se. Evo ovako, pošto sam ja nekim osobama na trećem mestu, ja ću osobu da stavim na prvo mesto, to je Slobodan Josipović. A on je mene na treće. Opet afera gaće. Evo ovako, sledeća situacija. Izdaja od strane Slobodana Josipovića, zato što smatram da kad je bilo ona jutro situacija sa krevetima, ajde da kažem, to je jedan od primera, ako ti je stalo do neke osobe, ako sam ja došla tebe i prva poljubila juče, očekujem što se tiče kreveta da si razgovarao s Tamarom, koja je zapravo i rekla da će prepustiti taj pored tebe da spavam, a to nije, ti si rekao da uđem. A znači ti si ga poljubila radi kreveta? Ne. Kako se zove? Vivije, nastavi slobodno. Evo ovako. Mogu da pričam ili se popre na stol? Možeš, samo nastavi, ali i direktno, Vivijen. Evo ovako. I iskreno, kao što jesi. Slobodane, ja sam ispala džentlmen prema tebi milion puta. Vajda da. Mora malo, mora da se... A ti... Ba. Čekaj, u suštini... Samo malo tišine! U suštini trebao si da odreaguješ što se tiče situacije sa krevetom. Nisam mogao. Kako se zove, apsolutno smatram da si mi izdao na svakom polju, apsolutno nemaš emocije prema meni nikakve, nego se sa mnom samo zezaš, jer se osoba koja je stalo ne ponaša tako kao što se ti ponašaš, na kamerama sve ima i sve snimke izolacije, narod na polju, sve. Vivijen, ko ti je prva osoba inače? Slobodan. Ok, druga? I kad te neko smara na nekim aplikacijama, uvek ima blok opcije, ja treba kad mene neko odira, ja blokiram. Ne spominj me, ja te neću maču kurina, ne spominj me ču kurina, ne spominj me više, jasno mi še to. Ti diraš moj drugari. Pa jebe ti znači da ću zemlji. Ne me udaraš, ne me udaraš. Slađo, ajde malo šta ti je, nemoj da budu. Šta ti mati na sve ovako. Pička, mati na sve bila. Kada mi je bilo loše, nijedno mi nisi prišao. Znači, nijedno mi nisi prišao. Hoće da čujem aferu. Ne, nisi prišao. Ne, apsolutno uopšte nisi. Sve po zasluzi. Druga osoba je Tamara. Zato što je za crnim stolom... Ja ne sprecuje, molim te, onda je Vavušić. Ne, tjesto, ne diram se, samo, samo nije. Ne diram, znači nisam te dve dana spomenuo. Ali drugarica... Ma jebem ti mati ruse, sačuo, šta ti je boli kurac? Šta ti počeo? Napao se zbog mene. Šta ti je boli kurac? Šta tebe boli kura za to? Šta smiješaš ti tu? Šta tebe boli kura? Ruše! Hajde malo da se svi smirimo. Ne spominj me, rekao za ti, ne diram te, ne spominj me. Anelija, što ga sad pošteno ne spominj se? Ajde Anelija, polako ljudi svi. Ajmo da završimo sastanak, da ne budemo kažnjeni. Anelija! Evo mi se obraćaš ti! Šta mi se obraćaš ti? Evo ja sam za to da ga pljuje. Ja sam za to da ga pljuje. Ne može. Ne može niko da utiče na njega. Ma ne može da utiče niko. Ne može, ti treba pretencijno jedna. Znači, ja ću da prestao me napada. Slušaj konju jedan napada. Slušaj konju bez obraza. Pičko mala. Treba da te pljuje ovde svaki dan. Sram te bilo. Dozvoljavaš da te pljuje. I to podržavaš. Majmučino je. Ko ga je zvao? Ima pravo da ga zove. Ima pravo da ga zove. Neka dođe, ali on je bez obraza. Nije se bez obraza. Ima pravo da ga zove. Ali nije ga zvala da ga napuštava. Nego je ovo bez obraza. Ja ne znam ko je drugo kamer.
Pa ko da se ne bi desilo naravno, posle... Naravno, izblindirana stvar. Juče će čitav dan priča da će Miću da, da dira. Čitav dan priča. To juče čitav dan priča. Pa ne zna, ona ne zna. Janjuša, hvala ti, Janjuša, hvala. Hvala, Janjuša. Bezobrazan, bre, djete bezobrazno, razumiješ li? Drago mi što ste aktivni. Treba ga pustiti. Super, idemo dalje. Aneli! Prva osoba... Aneli, samo polako. Ajde, samo nek završi Milona. Samo, kao biće! Ajde, Milona, izbori se za reč, slobodno. Pa naravno ću se izborim, evo, svi čute kad ja pričam. Vidiš kako me poču ljudi. Bravo, izvoli. Prva osoba je... Milena, zbog situacije sa mnom i Simane, taj, prvo ti si samo odgovorila na to, ali Ana nije sad ovde da biram između Ane i, Ane i tebe. Stane, Milice, ne moraš. Da biram ne, tebe i skoriče. Samo nemoj da udariš, samo nemoj da udariš. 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 Samo nikad ne udariš. Veruj, nemoj nasilje. Nemoj nasilje. Veruj. Svađa se sa koga ne moraš. Koga provociraš? Zašto me provociraš? Jel ti rekao kurva? Šta ti meni kurva ti na garnituri? A šta hoćeš ti od mene? Arija, molim se da pričam. Jebem ja mamu, bre, bezobrazna usta, bre. Ne možeš tako što... Koga ćeš ti? Koga ćeš ti? Ostavi me na miru, bre. Jebem ja mamu za dva minuta ovde, bre, klošarko jedne, jel ti jasno? Okani me se. Bolesnice, bolest. Smrad! Sram te bilo. Sekunda, ajmo da nastavimo sastanak. Miona priča! Ajde Miona nastavi, moraš da pričaš i da malo... Ne plaća se to ništa. Ti mene ne možeš da poremetiš, bolesniku jedan. Nemoj da si prođe. Skinuli se skur. Marijana jer je izdala lady, izašla iz kreveta, nije rekla ni obrazloženja ni ništa. Bravo. I samo je otišla, mislim ništa je opet, nema veze sa mnom, ali prema njoj si ispala nefer, nekorektna. Okay. Devojka nije imala pojma o čemu se radi. Treća osoba, Slađa zbog situacije sa Aneli. Okay. Mene nisi, znači ispala da si nju izdala. Pritom, Maja, ti ste kao drugarice, ti se družila sa, tako reći, njenom suparnicom sa Aneli, pa si posle Aneli podbolo će to. Hvala lepo. Hvala mi ona, hvala. Ok, Slađo! Gde je Slađa? Slađa, ustavi. Da. Nastavi, čujemo te, mi te čujemo. Prva osoba, Slađo je koja? Ajde, ljudi, malo! Ne! Ajmo malo tišine za Slađu, izvolite Slađo. Ovo čaša ako... Ovo čaša ako pukne, puca neka glava. Ovo je ovo nije realiti, ne znaš. Ovo je Vinča, brat. Osoba je to! Eko sebe, ne nju jebe! Ajde, prva osoba je ko? Dobro. Druga osoba je ko? I ona, stanite. Bojana, smatram da je... Device, što po meni nije bilo okej, pogotovo meni, jer je stvarno dosta vremena provodila, treća osoba Nemanja, moj prijatelj koji je meni, da mi nije prijatelj. Tako da, eto, to je to. Mićo? Ništa, Nemanja, Nemanja. Tišina, Bunjev, tišina! Molim te, imamo Bunjev, molim vas ljudi. A izdaja je nešto što je utkano u narod od davnina, tako da ništa nije novo kad neko nekog proda. Izdaja je prisutna kod ljudi koji se dobro poznaju i koji su bliski. Teodora, sledeći si to. Što znači da kroz istoriju uvijek izdo blizak svog. Tako da od Jude preko raznorazni sina Bruta i ostali, tako da... Svi su velikani izgubili glave od sebe, najodaniji ljudi, navodno najodaniji ljudi, tako da izdaje jako krupna riječ, ona je uvijek, to je diskutabilno, da li Branković ili nije.
ovaj od Vožda Karadžođa koga izdao njegov kum i tako dalje, pa tako da ovaj, imamo mnogo izdaja, ništa to nije novo, ali mislim da je to jako teška riječ i treba da birati riječ i kada biramo te ljude, onda mi na televiziji pred milionima ljudi stavljamo etiketu nekome da je izdajnik. To što nije naivna priča, vidim da se ovdje sprdate, pravite se iz toga, nije naivna priča nekoga nazvati izdajnikom, jer to je etiketa koja je data javno, na javnoj sceni na televiziji, to ljudi nose sebi na leđima, tako da znate kad nekog tako etiketirate, da znate da je to nije nikakva zajebancija. Ja ću govoriti o odnosu između mene i osobe jedne, onda ću govoriti između Ljubanog para i govoriti između osoba iz realitija jedne ili druge. Što se tiče mene, ja ću reći da me Anđela izdala ovaj, na način da sam bio prema toj djevojci zaista fair i korektan i više nego dobar. Ona je to jednostavno pogazila, zgazila i pokazala prema meni lice koje ne bi trebala da pokazuje i neke manire koji ja ušte nisam u tom momentu zasluživo, nisam ušte od nje bilo kad bilo šta ružno zaslužio. Tako da ona pokazala da nije sve to ništa ono zbog čega sam se ovdje zalagao za nju, nego jednostavno zbog nekog navodnog prijateljstva koje je njoj bitnije nego sa mnom ili poznanstva nebitno kako se to zove, ovaj, uradila to što je uradila dva puta pre mene, tako ovaj, da je to za mene jedna izdaja je jedna vrsta licemjerstva, koristoljublja i nečega. Kad nekog izdaš, tom čovjeku u tom momentu želiš sve najgore. Tako da ovaj, izdaja nema nikakvo opravdanje. Možda neki izdaje koji imaju neke više ciljeve. Ako ćemo kroz istoriju srpskog naroda, možda izdaja knjaza Miloša prema svom kumu Voždu Karadžođu bila isplata za srpski narod u nekim godinama koje smo s toga došli. Tako da Srbija dobila ono što je dobila na neku riječ i poslušnost, a ne na mač i rat kao što je Vož za tijelo. Tako da ta izdaja možda bude opravdana u nekim višim ciljima ako gledamo na taj način. Ali opet, kum je kum, tako da za to nema opravdanja. Evo ovdje sam naveo Anđelu kao osobu koja je prva izdala mene kao mene. Navešću u odnosu ovaj, mogu navesti Slobu kao nekoga koje ostao izdan i razočaran od strane dvije, tri osobe, ali evo, neću navesti Vivijen, ja smatram da Vivijen igra igru cijelo vrijeme, da je neko koga, ko sami čini što sad popila nastavi, vidi se da djevojka je klasičan ovaj, teatar priča, tako da je ovdje postalo smiješno, njeni tu pirujete, neki pokreti kao nekog usranog glinog goluba kad počne tu da se keči kore spomenika, ne živo biće, tako da je to postavljeno smiješno. Mislim, nju neću ušte brojati u ništa ozbiljno. Mislim da je gospođa Vesna Ćuruvija ovaj, izdala neke osnovne postulate druženja sa Slobodanom na način kako ona smatra da treba se druži. Mislim da Slobo to treba javno da kaže ovaj, toj osobi da to nije u redu. Ja znam, meni je Slobodan ispričao par nekih stvari koje ona prema njemu ovaj, kao što kaže, uradila. Neke stvari sa kojima sam ne slažio. Mislim da je tu lično povrijeđen, tako da njih dvoje najbolje znaju o čeme se ili čemu se tu radi. Tako da su to stvari koje su jako prisutne. Znači, gospođa Vesna je broj 2 i ovaj, na broju 3 imamo još tu neki priča, ali opet kažemo, ne možemo, ima tu neki. Ajde, ovo što je uradila Teodora sinoć na televiziji, mislim da je to, nije izdaja, ali to je neko javno poniženje koje, ovaj, koje da nismo mi čuli da je to bilo na televiziji i da to nije prenešeno nama, to bi ostalo u tajnost, a to bi bilo i itekako izdaja povjerenja, jer bi bebica i dalje vjerovao u nju na način kako je vjerovao do tog momenta. Tako da su to stvari gdje izdaja kad čovjek izgubi osjećanje i kad izgubi vjeru u nekoga, to izdaja. Ja mislim da je bebica od sinoć itekako potrešen tim događajem, izgubio jednu određenu doze vjere u Teodoru i da je to, mislim da je to najveća izdaja ovdje što se desila u realitiju. Mislim da je to nešto što se tiče, ajde ne kažem ljubavni parova, reću odnos dvije osobe koje se druže na neki poseban način i mislim da je to jednostavno to što se desilo sinoć, to što se rekla, možda nisi rekla namjerno, možda se rekla slučajno, ne bih to opet kažem, to što se rekla je
izdano svo ono poverenje koje je Bebica prema tebi pokazao, sve ono što je Bebica prema tebi činio, sve što ti je činio, radio sa tobom, neke stvari koje su tebi prijale, mislim da si izdala ti tu cijelu priču, tom rečenicu, da on za tebe, da ne kaže ružno, kako ste rekao, reći da s nekim skin si super, da kažeš da si pala sa konja na magarca, jako ublažio sam tu formu, čisto da se ne svađate, eto mislim da je to jako ružno, tako da te stvari trebate vas dvoje da riješite, ali opet kažem, mislim da je Bebica poslije sinoćne noći itekako izgubio povjerenje u tebe, a izgubiti u nekoga povjerenje upravo izdaja te druge strane koja je natrela neko da to povjerenje jednostavno prokocka. Eto, od mene toliko, hvala. Da, Teodore još samo i to to. Da, ajde ti, izvolite. I Sara, ok, vas treba. Izvoli, Marija. Evo ja nominujem prvog. Samire, ne bih tebe nikad u životu nominovala. Po redu, ide po redu, ja bih išao po redu. Izvini, Saro, nisam ti primetio. Ja sam imala milion dobrih postupaka prema tebi i da dalje ću ih imati. Izdao si me jer si pomislio da bih ja tebi mogla nešto prodati. Što bom samo baga radili. Ti si meni pivo, ja tebi pare, ali tako bilo? To je Stefan Dino. A je li tako bilo? Si mi ti gurno od piva, ja tebi dao pare. Ja sam se sa Stefanom dogovorila, ti nadoknadim ja to na žurci. Pitala sam samo kako to stalo. Ja ti nisam prodala pivo, prodala ti ga je Stefani. Ja u životu ovdje nisam prodala ni hranu, ni piće. Toliko od mene, znači da me bolje poznaješ, da si samo malo razmislio, ne bi pomislio ovo što je to za mene. Oprostite, treba mi kišu brzo da žena priča pored mene. I dalje, mislim, mene je samo to povredilo, što se mene tiče i dalje. Okay. Svakako bi ti ja to nadoknadila, nisam stigla po razgovoru. Koliko je malo su isti. Druga osoba koju nominujem, to je Munjez, zbog one laži koju je izgovorio o meni, ja sam to njemu oprostila, nisam mu zaboravila. Hvala, hvala. Treća osoba koju nominujem je Jovanu da navedem, ali ona je devojka izdala samu sebe. Ne znam šta očekivati od toga da ne izda nekog drugog. Kad sam sebe izdaš i kad sam sebe zakopaš, šta ja da očekam tako da što se mene tiče, to je ono forgive, a Pavla nominujem zato što je Pavlo neko po meni, kog sam gledala kao prava, i mnogo ga volim. I znači mnogo, a kad je predsjednik Bože me začuvi, manje opsovao, manje šta mi je opsovao, Pablo tu nekako nije bio uz mene, ja sam se tada osjetila izdano. Možda je to moj subjektivni osjećaj, ali ja sam to osjetila izdano. I četvrti nominovan, ako mogu da kažem, onaj buca što Anita. Sam čula. Anita. Saro, nema jahte, ali želimo da čujemo tvoje mišljenje. Pa, za rođendan da mi se pošalje torta u obliku jahte, sponzori, javite se. Da pozdravim svoje, naravno, kod kuće i gledalce. Prvo...